I dalje smo na terenu snimaka. Samo za razliku od prethodne teme, kod koje je sporno zašto je nešto, neko uopšte napravio snimak i da li je trebalo da ga vidimo. Kod ove teme smo sigurni da je dobra stvar što smo videli snimke koji su nam otkrili kako se postupa prema migrantima. Doduše, još uvek se utvrđuje autentičnost tih snimaka na kojima se vidi policijska brutalnost nad izbeglicama u Somboru i Malom Zvorniku. Da li je reč o situacijama koje su izolovane ili o učestaloj pojavi na kojoj okrećemo glavu? To će pitati Sofiju Todorović, programskog direktora inicijative Mladih za ljudska prava i Vladimira Cucića, dugogodišnjeg komesara za izbjeglice, naš stručnjak za temu ilegalne migracije. Hvala vam, zaista i meni vrlo značajna tema, da je nekako ne raskrinkamo, nego da otvorimo i da li se ovo prvi put dešava i sve ovo već što sam rekla u najavi. Evo, jeste videli snimke? Nažalost, da. I, Sofija? Pa, ja sam počela odgovorom, nažalost, da, ali sa druge strane, bolje što ih ima nego da ih nema, jer upravo ovakve zloupotrebe koje se događaju prilikom vršenja službene dužnosti jednog organa kao što su predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, je zapravo teško zabeležiti, jer to zapravo jeste organ koji je odgovoran za bezbednost ne samo građana i građanki Srbije, nego i svih onih koji su u ugroženom položaju nađu na teritoriji Republike Srbije bez ikakve namere da vrše bilo kakvo krivično delo ili da bilo kome naude, a i u tim slučajima postoje propisi kako se postupa. Nasilje svakako nije jedan od načina kojima treba da se pribegava, posebno ne u odnosu na ugrožene grupe. Zapravo, navodno je nestao snimak iz Sombora, zapravo nestao je kada je policija ušla u ovaj kamp sa ciljem da izbeglica preveze u prihvatni centar u Preševu. To je zvanična informacija na jugu Srbije. Pa nije ovde, ja ne sumnjam da će policija uraditi svoj posao i da će ovi, ja ne znam šta im je to trebalo, znate, neko 7 godina... Jedna od retkih stvari za koju se Srbija stalno pohvaljuje je upravljanje migracijama i ne znam šta je nekome trebalo da ovo uradi, pogotovo u jednoj ekstremno mirnoj situaciji. Znate, taj centar je imao i po 1000 i 1500 ljudi napolju i 1000 i nešto unutra, preko 2000, pa nije bilo, to je sad 300-tinak ljudi. Dakle, ja sam potpuno ubeđen, znajući te ljude koji to rade u policiji, da će ovo biti do kraja i dobro je da to bude što pre i do kraja viđeno i saopšteno javnosti, šta je bilo i kako su ti počinioci, za koje stvarno ne vidimo. Da, mi zapravo na prvom snimku koji je na zvaničnoj Instagram stranici medicinskih volontera vidi se kako uniformisani policajci tuku palicom i šutiraju nogama dvojicu migranata, od kojih jedan, Sofija, deluje kao maloletno lice. Apsolutno, pa mislim, prostim uvidom u snimak, jedan od mladića koji biva brutalno pretučen pendrekom, kontinuirano i učestalo, apsolutno jeste maloletno lice, to se prosto može videti po fizionomiji lica koje se na snimku nalazi, ali ja bih samo morala da dodam da ovo jesu možda, hajde da kažem, najšokantniji snimci policijskog nasilja nad migrantima koji smo mi imali prilike da vidimo u Srbiji, ali nažalost od 2015. godine kada je počela migrantska kriza, ovakvi snimci nisu nešto što je bilo retko na Balkanu. Hrvatska je, ja bih samo podsjetila, bila i osuđena presudom Evropskog suda za ljudska prava da isplati štetu zbog ubistva afganistanske devojčice Madine, koja je zapravo proterana na teritoriju Srbije. Srbija je više puta bila kritikovana zbog toga što je pod izgovorom prevoza migranata u druge centre ostavljala ljude, čak u jednom slučaju trudnu ženu, to se nalazi u izveštaju koje je radio Beogradski centar za ljudska prava sa drugim organizacijama iz Evrope, ostavljala trudnu ženu u šumi na granici sa Bugarskom. Mislim, nije da baš nismo imali situaciju i ja mislim da su ovo slučajevi na koje moramo da naučimo da imamo nulte tolerancije i da shvatimo da je za našu zemlju dobro i za naše institucije kada ih kritikujemo kada se ovakve stvari događaju. Gospodine Cuciću, kažite, evo vidim da ste imali reakciju. Znate šta, 1,5 milion ljudi je prošlo u tom periodu. Ja jako dobro znam taj bugarski čuveni slučaj. Ponavljam, Evropa ne bi... Kažnjeni smo za to, to je iz 2017. Da, ali zna se i zašto je opet došlo, opet je, ajde da ne upotrebim nekakvu reč, kako da okvalifikujem ta dva vojnika kao i ova dva policajca. Ali ne bi Evropa pohvaljivala Srbiju, ne bi toliko učestvovala, davala. Meni je drugi problem, znate, ovo će se rešiti. Problem je zašto u centru. Problem je veliki, zašto u centru, znate, to se... Jednostavno se to ne radi. To je sutrašnji problem za Somborce. Jer svi ti centri su uvek bili mesta na koji su ljudi upućivani da ne bi bili
da ne bi bili... Da se osjećaju zaštićeno zapravo. I zaštićeno, da ne bi dolazili u kontakt da neko od domaćeg stanovništva ima problem kao što je Makova sedmica, kao što je ovo, kao što je ono. Ne ulazi se u centar. Pogotovo na centar gde je ispod kapaciteta. Ali možda je to stvar nekog novog metoda, nekog novog... Znate, to je širije... širije kontekst kada pogledamo šta nas čeka, jer svako neko predviđanje i ozbiljna prognoza podrazumeva analizu podataka. Gledajte, Turska imala zemljotres. Turska ima preko 1,5 miliona ljudi unutra. Sirija imala zemljotres. Na Lampedusu, Turska ima izbore gde je glavni, sada 17. gde je glavni, jedan od glavnih argumenata opozicije, sve poslove su nam uzeli migranti i rade za bagatelo i tako dalje. Na Lampedusu je ušlo 5600. Prošle nedelje. To se nije dešavalo davno. 3 meseca zadnja su ista kao ulaska u Grčku. Je ista kao 3 meseca prošle godine, s tim što je februar duplira, mart duplira. Možda se ništa neće desiti. Možda se ništa neće desiti. Možda će i to... Znate, mi imamo... Ja ne bih voleo, neke od naših komšija se i dalje ponaši kao da taj problem ne postoji. To je kao ćorave bake. Kod deca mala stavimo ruke na oči i eto, ne vidimo. Da, ako ne vidimo, ne postoji problem. Vidim, Sofija, da si zavostila da kažeš. Ne, ja mislim da vide svi. I vide problemi kod komšije u najeminentnijim izveštajima koji se tiču stanja ljudskih prava. Upravo naše komšije i ja su kritikovane zbog tretmana izbjeglica. Pa Mađarska i Hrvatska, hajde da otvoreno govorim, su često zaista kritikovane. Mađarska i Hrvatska, apsolutno, Bosna zbog neprihvatljivih uslovima u kampovima u Velikoj Kladuši i Bihaću. Ali s druge strane, imam potrebu samo da dodam zarad ovog konteksta, iako se zaista u načelu apsolutno slažem s vama, ali ja nekako pod tom pohvalom Srbije za sve što radi, mislim da upravo zbog toga nekako ova kritika mora biti jasna i nedvosmislena, bez jednog ali. Mislim, mi smo prošle godine, nažalost, imali prilike da gledamo, da čitamo jako veliki broj lažnih vesti, upravo o migrantima, upravo u Somboru. 2021. je bila vest o davljenju žene, koju MUP na kraju mora da demantuje. Tamo, to je samo jedna od koju MUP uspeo da demantuje. A i vi sami znate koliko ih je bilo. To sve doprinosi strašno negativnom odnosu opšte javnosti prema tim ljudima, a u krajnjoj liniji službenici MUP-a su obični građani koji su isto podložni i uticaju manipulacijama lažnim vestima. Da, i Sombor je specifičan grad u smislu, mislim, specifičan. Tamo smo videli da se dešava to, ta samoorganizacija tih narodnih patrola i to takođe ostavlja, to su bili protesti, sećam se tačno, i da ostavlja jedan vrlo neprijatan utisak. Da li ste videli narodnu patrolu uopšte u proteklih 5-6 meseci? Mene to jako... Meni je to jako simptomatično. Nema ih. Nema ih. Nema napisa po medijima. Nekad je naša analiza... Šta to znači? Kako bismo to trebali da čitamo? Ne znam, ali znam da su napisi po medijima, kad je sve bilo savršeno u redu, izmišljalo se u proseku jednom nedeljno ranjavanje, silovanje, mačete, klanje... Pa broj krivičnih dela počinjenih od strane migranata navodnih. I onda kada se to... Znate, jedan put kad se ta voda prolije, vi teško možete da je pokupite. Sada toga nema. Nažalost, kažem opet, kada sam rekao ovo, nisam mislio na stanje ljudskih prava. Mislio sam na činjenicu da Makedonija i dalje prijavlja da ima 50 ljudi na mesečnom nivou. Pa nije ove doneo Harry Potter ovde. Znate, ako i Srbija počne da govori o 50 ljudi mesečno, mislim da Srbi su svi verovali. I u momentu kad smo imali najgore... To je dobro. Najgore, tako je. Najgore stvari da saopštimo, mi smo ih saopštavali. Nismo lagali ni javnost, ni domaću, ni međunarodno. Ovaj centar je kompletno obnovljen do septembra prošlog godina. Bukvalno do poslednjeg jastuka, dušeka, svega toga. Taj centar je sad devastiran sa nevjerovatno malim brojem ljudi, sa manje od 300. U sličnom stanju su još poneki centar. Da li je i šta je ideja, ja sad više nisam ni pozvan da, možda sam pozvan da komentarišem, ali na drugi način, sem komentara ne, ali mene začuđuje činjenica da se ne spremamo. Znate, mi smo 7-8 godina bili spremni. Ako vi sad imate jedan veliki broj centara koji su na spavanju, vi ne možete, vama skoro sve sad ide na Bosnu. Na Bosnu. Skoro sve sad ide na Bosnu. To gore što ide, to je
A vama centar u Banjakoviljači spava. Da. Spava vam Banjakoviljača, dobijate mm-hmm. podatke od sjajnih ljudi iz granične policije. Vi u Beogradu nemate miksalište. Da. Miksalište one stop point gde su svi ljudi dolazili, znali šta je šta. Sada kada nema miksališta i kada ljudi ne znaju da da dođu, oni su svuda po gradu. Dakle, da, kapilarno su po gradu ovde, u Subotici, kapilarno su po gradu od Velike Plane, od Sombora. To nije dobro pre svega za migrante, jer ih, neće našim ljudima ništa se desi od toga. Ali guramo da guramo ih prema krijumčarima na takav način, a to je zadnja stvar kojim tim ljudima treba da se desi. Izvoli, pa evo da li smo... Upravo u vezi sa ovom temom i mislim da to je strašno važno sve ovo što ste rekli i mislim da samim komentarisanjem ovakve stvari sa jednog takvog mesta sigurno doprinosite na neki način rešavanju. Što se tiče krijumčarenja, mi smo prošle godine imali zapravo jednu od većih priča koja je razotkrila lanac krijumčara i nažalost saradnju i određenih pripadnika MUP-a sa krijumčarima i kako sve to izgleda. Nakon toga, reakcija tadašnjeg ministra policije je bila da se organizuje operativna udarna vežba za suzbijanje krivičnih dela i prekršaja koje čine migranti. Znači, ne suzbijanje krivičnih dela, nego krivičnih dela i prekršaja koje čine migranti. Kao da su to neki specifičan način za činjenje krivičnih dela kada ih učine migranti. Onda smo imali prilike da gledamo one poražavajuće snimke sa stotinu, recimo, ljudi koji sede sa pognutim glavama. I mislim da kada sa jednog mesta, i to taj snimak se dalje nalazi na svojim stranicima, odnosno na njihovoj web stranici, i mislim da kad sa takvog jednog mesta i tada je nazvano da je u Srbiju ušao raznorazni ološ iz Azije. Da. I znate, to je jako problematično kada Srbija, koja je zemlja koja zaista jeste iskazala određene nivo u poređenju s ostalim zemljama u regionu, ja i dalje ne mislim da je dobro, jer po mom mišljenju ne postoji ta kontrola graničnog prelaza koja može da bude važnija od ljudskog života. I ja se ponosim kada Srbija jeste primer dobrog postupanja u tim situacijama. Ali onda sa druge strane isto moramo biti iskreni prema sebi i reći da čovjek koji se prošle godine nalazio na čelu Ministarstva unutrašnjih poslova, što složit ćemo se, jedna užasno odgovorna pozicija i jako visoka pozicija u našoj zemlji, kada izjavi tako nešto, zaista baca senku i izaziva sumnju. Pa, često se govori, evo i vi možete da iskovo. Izvinjavam, moram samo dodati, umjesto da pričamo o tome šta je pred koje, jer to je usledilo ubrzo nakon otkrivanja priče o krijumčarenju migranata i mi nismo imali nikakvu reakciju. Često se govori o migrantima kao bezbedonosnoj pretnji i to bih voljela da nam sada malo objasnite. Od januara je izmešteno nekoliko stotina migranata, od kojih je više desetina bezbedonosno interesantnih lica privedeno i saslušano. Neki su bili i na međunarodnim poternicama. Pa, znate, bilo je tu koje kakvih, apropo ovoga, nije vežba nego grupa i grupa imala dobre rezultate. Ja bi, znate, krivo sedio, pravo besedio. Grupa imala jako dobre rezultate. Ne bi palo ono što je palo u Makovoj sedmici kao jednu neverovatnu stvar i ne bi se procesuiralo. Ja bi volao, znate, jedan ogroman broj migranata i krijumčara u odnosu na sve zemlje u okruženju je procesuiran, osuđen i na izdržavanju kazne u Srbiji. Srbija nema labradore, nema bodljikavu žicu, ali ima vrlo striktnu, i verujem da je termin, sad možete i meni da zamerite, ali znajući o kojoj grupi se radi, termin je bio prilično adekvatan. Mislite, termin kako je formulisano? Ja nisam ulazila, nisam ja problematizovala toliko termin, naziv grupe, ali ja sam problematizovala PR koji je pratio. Ja sam sigurna da bi rezultati bili dobri i bez jednog takvog štetnog nadriva. Da, postoje takozvane clumsy situation. Ja ne znam šta je nekome ono trebalo, ali vi tu možete da vidite na svakom beogradskom splavu svaku treću noć kad dođe racija, vidjet ćete isto to. Da ne odemo dalje od ove snimaka, a vi jeste zastali i zapravo negdje i najavili. Upravo rekli ste da je Bosna jako važno mesto i upravo drugi snimak je nastao, zapravo ruta kuda se prolazi, i je nastao kod malog zvornika. Na njemu se vidi kako uniformisano lice udara palicom osobom koje kleče pred kamionom. Snimke su napravili ljudi koji su bili na mostu u blizini, a istraživačka novinarska mreža Lighthouse Report utvrdila je autentičnost snimaka. Skupo će to biti za Srbiju.
I jedan i drugi snimak će biti skupi za nas koji ovde sedimo i za svašta drugo. Šta to tačno znači? Pa, znate, u kontekstu svih veoma, da kažemo, ne baš dobrih dešavanja, najmanje nam treba to. I mislim da zbog toga je to procesuiranje i tekako važno i verujem da će to biti jako brzo i na adekvatan način procesuirano i dati adekvatan... Ja bih samo dodala, uz procesuiranje strašno je važan i taj verbalni odgovor ljudi koji predstavljaju najviše institucije. Užasno je važno da to prati. Jer to pokazuje ozbiljnost i to pokazuje jednu odlučnost da se sa takvom praksom izađe na kraj. Ali procesuiranje naravno i preduzimanje svih pravnih i ja moram da pohvalim, ako nismo rekli, MUP jeste do duše rekao da je započeta istraga i da će se na ovom slučaju raditi. Beogradski centar za ljudska prava je već izdao saopštenje tim povodom da je pozvao zapravo MUP da efikasno istraži i da zapravo imamo nekakav epilog. Jer jako često mi imamo najave istraga, a epiloga ne bude. Jel možemo da očekujemo epilog? Mi često imamo sad te najave. Ja sam ubeđen da. Ubeđeni ste. Drugo je, to je moment u vremenu. Mislim na transparentnost. Sad pričamo o tački u vremenu. Ono što je pred nama, kažem, su činjenice koje sam nabrojao, koje ne moraju da znače ništa. Ali ne postoje činjenice koje bi me razuverilo da neće doći. Znate, kako ćemo se spremiti ako na ovako realno beznačajan mali broj ljudi u zemlji, što se i dešava, sada počinje velika sezona, što bi se reklo. Znate, malo je zemljotres to uzdrmao, pa nisu mogli da, nije malo nego dosta, čim ima nemate taj dolazak, sad se i to stabilizuje i u Turskoj i u svemu tome. Jel to znači da će se povećati te akcije odbijanja vraćanja migranata? Pa, znate, Frontex to dobro radi dole i naša policija na delu prema Makedoniji. Mnogo efikasnije nego što je moglo pre. Zašto se sumnjičava? Ogroman prostor, ali to isto se ne radi prema Bugarskoj koja je članica EU. Taj deo nemate prema Kosmetu i na administrativnoj granici, uz sve napore ljudi koji su ovdje. I onda sad to ide ta centralna Grčka ili Južna Albanija, pa ode preko Kosmeta i odjednom se pojavi iznad Raške, između Raške i Pazara i tu sad njega vidite tek od Velike Plane. Dakle, važno je da ga vidite u Raškoj. Nažalost, u ovom momentu svi ti mehanizmi ranog upozorenja koje smo razvijali 7 godina nisu u funkciji. Verovatno je to neka nova politika kuće. Ja mislim da je to skupo. Ja mislim da je to skupo. Ja mislim da je sad ovde došli smo do ključne reči politika, a to je da ta politička volja mora da prati rešavanje ovakvih slučajeva i prevenciju i upotrebu svih razmijenjenih mehanizama kako do ovakvih slučajeva ne bi došlo. Frontex, generalno, istraživački mediji iz Evrope su već imali različite priče koje su utvrđivali zapravo i propuste u njihovom postupanju i ja generalno moram da kažem, nekako mislim da bi bilo nefer da ovu temu zaključimo sa tim da je Evropa zapravo, da je Evropa zapravo se dobro iznela sa ovom situacijom. Verujem da se... Vi kažete nije? Nije. Ne, ja mislim da nije. Ne postoji konsenzus i posle svi. Ja mislim da nije i zbog toga mislim da je generalno celo nošenje sa migrantskom krizom, odnos prema tim ljudima, posebno ako vidimo način na koji tretiramo izbjeglice druge boje kože, što ja ne mislim da je pogrešno, to je dobro i to je super, samo je meni zaista nekako ljudski se onda zapitate da li su ljudi i ovo i ovo. Ali imamo izbjeglice iz Rusije, iz Ukrajine koje drugačije tretiramo. Tako je, apsolutno. I to je deo koji je meni problematičan. Jer to su... Meni također. Meni je problematična činjenica kad ćemo, a mislim da je to potrebno Srbiji, kada gledamo malo iza brda, da što pre donesemo takvu vrstu pravnog okvira, da li je zakon, očigledno je da mora da bude zakon, i on je sada, koliko sam ja shvatio, negde treba da bude pred Skupštinom, o mogućnosti zapošljavanja stranaca. Tako. I što, prvo, mi patimo za tom vrstom radne snage. Je li ušao ilegalno? Ušao ilegalno. Je li se javio tebi? Je li izrazio azilnu namjeru? Omogući mu, neće on ostati ovdje. Ali omogući mu za to vreme dok je bio da bude, e onda on ide da radi, onda niko neće da obija trafiku, onda je mrtav umoran popodne, onda ljudi imaju direktan kontakt i vide da je reč o dobrome, normalnome svetu u preko 90% slučaja kao i kod nas i kao svega toga.
I onda mislim da bi to obostrano značilo puno ako neko ko je mnogo razvijeniji od nas panično gleda da ih prizove. Tako je. Mi moramo da učinimo sve da u skladu sa našim mogućnostima koje su veoma skromne, ali da kažemo bar jednom broju njih, e ljudi, evo to je tu. Znate, ne može da vam prođe Pakistanac, vi nemate nikakav problem sa Pakistanom. Potpišite nekakve sporazume s Pakistanom koji snabdeva radnom snagom trećinu Evrope. Dajte, zašto ne ovde? Jasno. Pomenuli ste Hrvate. Ne bi ja o komšiluku, imalo bi svašta da se kaže, pa zato kratka je emisija. Pomenuo sam državu Hrvatsku, to nije isto. Pa državu, državu, ne pominjem ljude. Da, da, da. Kao i Mađarsku, da. Kao i uvek svuda. Ali oni su liberalizovali, kod njih Bangladeš slobodno radi, Filipinci slobodno radi. To je sad druga tema. Radi još jedno 15-ak. Vi sad odete u Tkalčićevu Zagreb, pogledat ćete, vrvi od Indusa. Vrvi od Indusa, koji su zaposleni, rade, ljudi pomažu, stručni su, nisu stručni, potpuno je nebitno. Srbija mora taj korak da učini i da, možda je, kažem vam, možda će upravo te ćorave bake biti politika, ne naša samo. Znate, ako je to politika Makedonije, ako je politika Bugarske, koja ne prijavljaju ni 7-mesečno, znate, pa opet da se ne vraćamo na Harry Pottera, pa Slovenije, Austrije i svih tu. Ja mogu samo da kažem da pominjete ministra, on je ipak mnogo bivšega, ipak mnogo toga uradio da to tako funkcioniše. Verujte mi. Zato što sam godinama to radio. Da je sada situacija da se opredelimo da li ćemo biti kao komšiluk ili ovako, kako smo radili. Ja bih volao da bude kako smo radili, ali možda je, znate, što vi štrčite. E sad sa tim što vi štrčite, to sa sobom nosi veliku cenu. Mislim da niko ovde nije problematizovao činjenicu da smo mi neke stvari dobro radili. Ovde je bilo reči o slučajima koji ne smeju da se dese ni u jednoj kolumni. Niti da smo kao komšiluk, niti da smo super pa nam se omaklo. To su slučajevi gde prosto ne možemo da imamo takvu vrstu nesaglasnosti, ni pokojno. Da li će Evropa i mi zajedno sa njom zapravo naći rešenje, evo sad i za ovaj novi talas i za generalnu krizu koja traje već 7-8 godina s obim? Pa ja generalno mislim da mi imamo na celom tom polju još jako puno posla. Ja nisam još ni zagrebala u deo koji se tiče zakonodavnog okvira, koji se tiče omogućavanja prava na azil, svih problema koje smo imali, slučajeva koji su zapravo izneseni. Pošto prilike jednom mesečnog pričamo na tu temu i različitim segmentima. Tako je, mislim, zaista postoje i advokati koji se bave isključivo ovom oblašću. Upoznali smo ih. Tako je, koji su bili nagrađivani zaista na međunarodnom nivou zbog upravo tog svog zalaganja za zaštitu prava ovih ljudi. Nikola Kovačević, da. Tako je. Srbija tu ima još jako puno posla, ali ono što ja mislim da je ključ, a to je ima jako puno veze sa ovom pričom o tome kako da mi, šta mi treba da učinimo da, pošto je Srbija, a jeste ta jedna mala zemlja sa ograničenim resursima, kako mi da učinimo da mi kao zemlja budemo poželjni tim ljudima kao destinacija da zapravo oni možda svoju radnu snagu i resurse koju oni imaju ostanu ovde i da nama pomognu. Da ne budemo tranzit samo. Tako je, ali za to je strašno važno da se nekada na kratko, makar politički, odvojimo misao od one rečenice iz našeg Ustava da je Srbija država srpskog naroda, već da je Srbija jedna građanska država u kojoj su svi ljudi dobre volje i rada dobrodošli i da puno poradimo na tome, a ja zaista mislim, tu se možda nećemo složiti, da Srbija ima jako puno problema sa prihvatanjem drugih, drugačijih i različitosti. I mislim da na tom polju imamo generalno puno da radimo, kako na političkom planu, tako na implementaciji zakona koji su dobri, koje imamo, tako i na senzitivisanju različitih ljudi koji rade u državnoj administraciji, u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ljudi koji su dužni da zaštite te ljude, jer svaka od tih grupa ima svoje pojedinosti, ne treba da ih krivimo za to, nego treba da vidimo šta možemo da učinimo, da ih razumemo i da svakoj od grupa pružimo što adekvatno zaštite. Ali i sami građana, što mislim da je jako važno. Ja znam mnogo više policajaca koji su nosali decu nego onih koji su krali mobilne ili radili. Verujte mi da je to to. Ja to nijednog trenutka nisam rekla. Ja znam mnogo. Da, da. Ne, kaže Sofija da nijednog trenutka to nije rekla. Evropa je našla. Da, eto, da vam ne oduzimam vreme, ali Evropa je našla put. Da, mi tu ne pravimo sad, mi tu kao isto nešto žmurimo. Dobro. Ovom rutom je ušlo 1,5 milijuna.
španskom rutom bar 400-500 hiljada dok nije bilo udavljeno špansko-francusko. Italijansko, sačuvaj Bože. Raznim drugim načinima. Mi nemamo predstavu o tome koliko u Španiju ulazi Bolivijaca, Ekvadoraca i tako dalje. Jeste čuli da se nekad neko vratio u Afganistan, da je vraćen u, ajde u Afganistan, a da je vraćen, ajde ne u Siriju, ali u Pakistan. Evropi je ovo potrebno. S jedne strane je deklarativno, jao šta ćemo, kako ćemo. Najbolje bi bilo kao Hrabri novi svet, ako sećate i Huxleya, pa evo tamo su neki ljudi koji su do pet popodne, a onda izlaze oni, a onda shvatiš jednog dana, pa čekaj, ti ljudi moraju, njihovo dete mora da ide u školu, mora da ide u obdanište, mora da živi. Ma ja stvarno mislim da nije istorijska novost. Mislim da je Srbija, da je, dopustit ću sebi da kažem da, da je Srbija mnogo senzitivnija i mnogo otvorenija nego što mi ponekad hoćemo da problematizujemo. Nije, generalno, nije to tako. Ja znam tu decu koja studiraju ovde iz Gane, iz ovog, iz onog, i znam način na koji su prihvaćeni. Znam, problem je samo, ja neću da imam s vama ništa, jer vi niste legalni. Jer ja ako vas zaposlim, kazna je milion i nešto dinara za mene. Ja, ako vas, a vi ne možete da odete ni na nekakav sanitarni pregled, otvorite radnu knjižicu, a ima potrebe za vama. I svi smo toga svesni. I onda je tu taj krug, tu jurimo rep, umjesto da kažemo da stanemo na rep i da kažemo... Da, ali ja stvarno moram da završim, mislim da nije istorijska novost da su određene države i civilizacije izgrađene na imigraciji. Mislim, to je bukvalno kao da kažemo trava je zelena. Tako da to zna Evropa, to zna Amerika i mislim da je nekako vreme da i mi to zaista shvatimo. Srbija je 4 puta bila prazna. Veliko vam hvala, nekako uspeli smo da uhvatimo malo i taj pozitivni pravac, a krenuli smo sa ovim negativnim kontekstom i snimcima koje smo videli. Hvala vam na mogućnosti da malo zaista pogledamo u budućnost šta će se dešavati i da spremno to koliko je god moguće dočekamo. Veliko hvala što ste bili tu. Hvala.